Mislim da si želeo još nešto da kažeš, izvoli, nisam zaboravio. Da ne bude samo da sam odradio nešto sa nunčakama, ide jedan vic, kratak. Šta radi nunčak, šta radi Chuck Norris na prozoru? Bije problem. Šta radi Chuck Norris na prozoru? Bije problem. Bije problem. Da. Zašto nunčak, zašto Chuck Norris ne sve dođe u Beograd? Čeka ga desko sistem. Srpski Chuck Norris. Hvala ti, vidimo se kasnije. E, dobro, hvala Vesko, dobro. James Bond, dame i gospodo, ne bi bio James Bond da nema i svoje večite rivale, teške protivnike.